Malo odmaram pored reke Drine. U Zvorniku. Ali šta da radim? Guma mi jedna otišla, pa treba sad da se opravi. Pa lepo, neću da se nerviram, hoću lepo da slikam ovu vodu. Bile su i patke, ali letiše sad. Ne mogu da ih slikam. Udeše uzvodno. Toliko su lepe sad patke ako budem uspela da dođem do njih. Divlje to je patke. Ću da vam pošaljem jedan lep snimak. Možda vas ima odavde i rodom. Pa ćete voleti ovaj snimak. Ha, jo, vidi kako je voda nosi, vidi kako uživa. Lepota. Ko ne bi stao, pa se i ne jedim. Ni za gumu kad vidim ovako lepo. Kako vidi, kreativno izvodi. Vidi. O. Šta je priroda? Možda su se malo mene uplašile, možda misle da sam lovac. Pozdravlja vas Nana sa Drine, znači vode i Zvornika. Sve cveta.